žene za rađanje, za razumeš? Za rađanje i trudnoću, to ne. Ali ostale stvari briga. Pa ne kažem ja, to moraš da... Ti shvataš bukvalno sve. Ti ne znaš, ti bukvalno sve shvataš. Moraš da raščiniš. Ja sam to ovdje već 10 puta pojasnio. Znači, ta žena se spakivala, otišla od mene. Znači, da li ćemo mi ponovo da se srbimo, ne živimo na Marsijalne, na Jupiter. Znači, da li ćemo ponovo da se srbimo? Normalno je sad da ćemo mi i dalje imati konflikt, Milane. Mi imamo troje dece. Ali ona te ispratila u realiku? Ne bi te, ne mi ispratilo. Znači, da li mi ispratilo da sam ja išao u vojsku? Ne bi se, on se pali na ovo sve. On se lupio ovo. Sluša ovo, ja znam, što znam. Ne znam ni šta je, ne znam ni šta je, ne znam ni šta je. A on baš što god da kažemo, mi više neće da radite, to ne vodi nikada. Nikada, ali polako. S vremenom ćeš opet zgrad poverenje. Ne možeš od danas to sutra. Pa ušao sam ovdje odavde, ne mogu dvije stvari. Zbog toga nisam odavde. Ne sam ovdje trpio da rečem, ne mogu odavde da rešim ništa, ja sam rekao. Ona je meni olakšala s tim što je ona podnijela za taj dodatak za rad spravka. To je to, nemam ja tu ništa sad, kako smo se ponašali, šta smo... Ajde, da smo se mi podnijeli, da smo mi kao jedno drugo, to je nema... Hvala, Milane!